Moj deda je raso ovde, oženio se ovde sa Beatom Čeleborović iz Niša i preselio se u Skoplju. Posle rata je bio postavljen kao lekar u Bitolju i ja sam u stvari rođena u Skoplju i rasla u Bitolju. Moji roditelji, moja mama u stvari nosi ime od babe Reine Abravanel odavde. Ja imam čerku, što se zove posle moje mame, zove se Renana. Znači to ime, piročansko ime, to ide od pokolenje na pokolenje. Nažalost, moja čerka i moj sin nisu mogli da budu ovde, pa nisu. Moram da priznam da mi je prvi put u Pirotu. Mada mi je Pirot u krvi. Jako bih htjela da nađem, da obeležim mesta, kuće, ako neko zna, bit će mi rado samo da ih pogledam. Čula sam mnogo, mnogo od dede. Ovo je slika od familije Abravanel. Ova je slika od familije Abravanel iz Pirota, svi devet sinova. Svaki prvi sin se zvao Nisim, svaka prva čerka se zvala Reina. Od ove cele familije ostali su samo ovi što su obeleženi sa belim krugom. Svi ostali su nastradali u problemu. Hvala vam za ovu komemoraciju, hvala što je držite. Neću da obećam, ali gledat ću da uradim sve, da dođem svake godine ovde koliko mogu. Hoću da vam kažem da u Bitolju, mada nije ostao ni jedan jevrejin, pravili smo u nedelju marš od živih. Bio je ovde danas. Bio je ovde danas. Bio je ovde mali, skraćio. Žao mi je što sam kasnila. Drugi put gledat ću da ne kasnim. Jako, jako poštujem to što ste svi vi tu. Hvala vam na sećanju i vi ste u mojoj krvi.